Rođena je 23. avgusta 1984. godine u Kozarskoj Dubici, ali je odrasla u Beču u Austriji, gde je završila srednju ekonomsku školu. Pevanjem je počela da se bavi 2003. godine, devojka koja je doživela nasilje od svog partnera. Praštala je, volela, ostavljala i bila ostavljena. Njene oči umeju da zaplaču, voli kraljeve falša, ima ljubavni hendikep. Na svadbi imaće 300 svatova, poseduje najlepše cipele i videćemo ko je opasno radi. Ona je zaspala kao kraljica u zlatu, a ustala sa suzama u blatu. Gost je Andreana Čekić, a vaš domaćin Stefan Usiljanin. Dobroveče, počinje pretres. Dobroveče, dobrodošla. Pa dobroveče Stefane, ili dobar dan, dobro jutro, zavisi gde nas gledaju. Dobroveče i tebi i hvala ti što si me pozvao u svoju emisiju. Pa meni je mnogo drago što si ti kod mene i posle sigurno 3 meseca, ili ima toliko? Pa ima. Pa što? Pa dobro, ja sam bila na američkoj turneji, zato sam prvi naš termin morala da pomerim i nešto nikako, ali evo, došao je dan. Mnogo radiš, mnogo radiš. Radim dosta. Radiš punom parom. Ti nemaš ni subotu, ni nedelju, ti ne izlaziš u klubove da se ti provedeš. Ili se provodiš zajedno sa pulom? Pa kad ću, pa da, ja se provodim dok radim koliko je to moguće. Volela bi naravno da ja nekad odem negde gde ne moram ništa i da samo uživam, ali obično i kad negde odem, uvijek me neko vidi i kao, ja moš jednu pesmu, molim ti, ili dve, ajde, znaš, i onda tako. A to bude 6-7, onda 10. Pa bude, da, tako da. Htela sam da ti se zahvalim na ovoj predivnoj i čudnoj najavi. Nikad nisam imala ovakvu najavu. Jako je zanimljivo bilo. Moram i da prokomentarišem jednu stvar, ovaj nasilje u porodici. Pa nije bilo nasilja, ali dobro, takvi su naslovi bili, pa nego da ne misle ljudi da sam stvarno imala neko nasilje, daleko bilo. Nisi imala neko sad nasilje? Nisam. Ali pričat ćemo o tome. Kako ti se sviđa ovo 300 svatova na svadbi? Na čijoj? Na čijoj svadbi? Uvek je 300 svatova. A slušaj, kaže ovako, imaće svojih 300 svatova na svadbi. Ko? Pa ti? Pa ja sam već imala i preko 300 svatova na svadbi. To je nešto lepo. I što se tiče ove pesme, znam zašto je pitaš, to je jedina moja pesma gde ne znam tekst. Jer ja sam je ljudi moji tada otpevala u studiju i to je to. Možda sam je još jednom, dva put negde otpevala, ali tad, kad je to bilo još friško, i posle nekako nikako, i kad mi se desi da nekad neko nju traži, ja kažem se, ono, ja ne znam tekst, i oni se smeju kao malaže, pa za ne poverovati, ali prosto nešto je mnogo teksta, nemam pojma. Mnogo teksta. Morat ću malo da pročitam to ponovo i da obnovim gradivo, da. Čekić, reci ti meni, kad si bila kraljica u zlatu i kad si se... Budi... suzama u blatu. Kad si bila kraljica u zlatu i kad si se budila sa suzama u blatu? Pa vidi, obzirom na moj život i tako kako ja sam često i kraljica u zlatu, a često sam neko ko je preumoran i ko se probudi, pa dobro, ne baš sa suzama u blatu ili uopšte u suzama, ali nekako kao vampir. Umorna od svega. Budim se umornija nego kad sam legla. Slušaj, ja ću večeras sebi da dam pravo da te pitam sve ono što žele da te pitaju ljudi. Ti imaš apsolutno pravo sve da radiš. Znaš, ja ponekada kao kažu, Stefane, zašto to pitaš to tako? Ja kažem, pa ja moram. A ti si neko ko zaista nikad nije bežao nešto od novinara i uvek odgovori. Ti na sve imaš odgovor. Imam, što i nije baš za neku pohvalu nekad. Nekad bi mogla malo i da ćutim ili da, ne znam, se pravim luda kao i većina. Ali, otkud znam, ja volim da
se družim, volim da pričam i onda kad me nešto pitaš, ja volim i da kažem. Isto ko što volim. I ja kad pitam, volim čuti ovaj... odgovor. A ne da mi neko nešto mulja, pa da ovaj, čitam između redova. Dobro. Dosta više toga. Je zemlja ravna ploča? Otkud znam. Nisam videla, ali ovaj, ja mislim da jeste. Jeste. Sad, da li je baš ravna ploča, kao ploča ili... Uglavnom ne ide mi ovaj to da živimo na lopti koja rotira i šiba u nedogled kroz univerzum i tako, to mi je nekako ne mogu. Ne pije vodu. Da. Ja recimo, mislim, znaš da puno letim, kao i svi iz moje branše, i sad, evo recimo, bila sam u oktobru u Americi. I sad... avion je išao iz Frankfurta, čini mi se, za New York. Sad ja kao krećem iz Frankfurta, ja koliko znam sam celo vreme letela ravno. Nikad se nismo okrenuli ovako pa smo visili na dole. Eto, ovaj, pa slušaj, ima tu logike što ti pričaš. Pokušavam biti ovaj, duhovita. Za sve one koji sad sede kao šta priča ova žena opet, kakvi bre avioni, kamioni. Znaš, ljudi su jako interesantni ovaj, kad god nešto kažem što, gdje se ne slažu svi. Oni znači, samo što kamenje ne bacaju na mene. Da, ali ti se odlično braniš. Ali meni je to super. Ne branim se. Ja se samo dobro ovaj, zezam i tu sam, ako ne pevam i kad već pričamo, da zabavim narod. Tačno. Tebe kolege jako puno vole. Ljudi te obožavaju. Ali malo ko te zna. Jeste. To je živa istina. To sam rekao i malo pre u šminkernici. Vrlo mali broj ljudi koji te zna i koji može da razume zaista da si ti toliko neposredna i toliko jedna iskrena duša i onako to što u tatu trutku misli, to će da kaže. Da. Ja imam jako čudan i smisao za humor. Mislim, meni nije smešno što je svima, jer mislim, toliko sam u narodu i toliko sam se svega naslušala da ja se nekako volim više i sarkazam nego neki normalan vic, znaš. Tako da, nisam normalna, to sam htjela reći. Uf, to si ti rekla. Andrijana, da li si spremna ti za jedan pretres da razgovaramo? Uvek. Sve ono što su mediji pisali prethodnih IHH godina i skorije. Da, ajde. Jel može? Ma jedva čekam. Poštovani gledalci, počinje pretres sa Andrijanom Čekićem. Gledamo prvi naslov. Jelena Karleuša je sebična i neostvarena osoba, a Darbo Amara je gospođetina. Mladenovićka i Čekićka odbranile stranu. Odabrale. Odbranile, pa dobro, odabrale, dobro. Karleuša će zbog ovog poludeti. Jelena Karleuša je sebična i neostvarena osoba, a Darbo Amara je gospođetina. Mladenovićka i Čekićka odabrale stranu. Karleuša će zbog ovoga poludeti. Mm-hmm. Nisam to tako rekla, odmah da kažem, naslov je jedno, a razgovor je drugo, intervju je drugo, ja uvek se frapiram kad pročitam ovaj na kraju naslov od svega onog kako sam rekla i što sam rekla, novinari maštovito uspeju da napišu sve najgore, kao da sam rekla da je, kako sam... Šta piše? Da je Karleuša sebična i neostvarena. Sebična i neostvarena. Ne bih rekla da je neostvarena. A da je uopšta sebična? Pa svi smo mi sebični. Aha. Jesmo. Aha, apsolutno. Jesmo. Mi recimo težimo, mi smo ljudi koji težimo ka sreći da bi mi bili srećni. Znači, to, ako je to sebičnost, a jeste, sebičnost uopšte nije nešto loše. To ljudi ovaj, malo... Jel bi ti to u manire stavila? Pa bi, ovaj, i čak u lepe, ovaj, u vrlinu jednu. Mm-hmm. Jer danas je, mi tek ponovo učimo danas, u današnje vreme, kako sebe da volimo. Kako je jako bitno voleti sebe. To pre 10 godina nismo mogli da čujemo tako često. Nismo mogli ni čuti često da je biti sebičan dobra stvar. Mm-hmm. Biti egoista do nekih mera gde prelazi to već u nešto nekulturno i to je loše. Ali biti sebičan je sasvim u redu. Si bila nekad nekulturna?
Jo, mislim da ne. Misliš da ne? Ne. Ja stvarno gledam da sa ljudima razgovaram onako kako i želim da se oni prema meni ophode i mi učimo ljude kako će se ponašati prema nama, to je apsolutno. E sad, kad je bilo nekih neprijatnih situacija, recimo s novinarima, eto već kad smo kod te teme, to je samo zato što sam dozvolila u trenutku da me... da se upletem u tu negativnu mrežu komunikacije, što je jako retko. Ja inače i tekako umem da iskuliram, ali nekad možda nisam mogla. I ne smatram da je to nekulturno, nego prosto svi smo mi ljudi od krvi i mesa. I nemoj da me provociraš prosto, eto, to je nešto. Jasno, što... Jasno, ajde se. Jel se vodiš time da koliko si ti potrebna medijima, toliko mediji tebi? Pa, delimično. Mm-hmm. Delimično. Postoje mnogi... ljudi iz ove branše koji jako, jako retko ili nikako ne idu u emisije, ne daju intervjue. Evo recimo uzet ćemo kao primjer Zdravka Čolića koji je najveća naša, da kažem, muška zvezda Jugoslavije, koga nećeš vidjeti tako u emisijama ili... da je dao neki intervju, možda, ali isto taj Zdravko Čović je bio u medijima, mm-hmm, i davao intervjue. Kad? Ja to nisam ni pominjala, ja to moram da vidim neko. Pa, naravno, pa ja si telefon. Ja se izvinjavam, da, nešto je, meni sve uvijek ispada, to je normalno, ništa. A dobro, više da ti kažem nešto. Zdravko je mnogo godina na sceni, opet ne bih ja upoređivao Zdravka Čolića sa ostalim čast izuzecima, svim pevačima, ali... Misliš sa novijom generacijom? Pa ne bi, znaš kako, mislim, on je bard, kako da ti kaže, naše muzičke scene. Jeste, ali on je nekad počeo, tako da... Ali on je nekad bio u medijima, isto. I pa on nije, nije to bilo koliko danas. Nije koliko danas, nije, pa dobro, menja se, Andrana. Pa menja se, ja jesam za da treba da budemo... u emisijama, u lepim, da, kao što je kod tebe. Čekaj, ovo je početak. Pa jeste. Čekić. Tako da, mislim, potrebni jedni drugima. Jesmo, sigurno, ali treba to nekako možda i dozirati, da ne budeš dosadan, da ne budeš, što se kaže, u svakoj čorbi mi rođe. Dobro, čekaj da ne skrenemo mnogo. Jelena Krajuš ili Dara Buamara, koga biraš? Za šta? Za sve. Znači, koncert bi otišla, koga više poštuješ, koga više voliš? Joj, ne mogu tako da ti odgovorim. To ne voliš, mogu malo da... Pa, zato što... Pa mi uporedi onda njih dve, ne moraš ništa, ali mi uporedi. Pa, što to ima jedna, što nema druga? Kako me sad... Jelenu jako poštujem. Zašto? Ona je osoba koja je apsolutno, i to sam 100 puta pričala i kako to nikad niko nije napisao, koja je maher za show biznis, koja je jako veliki profesionalac, također nema dlake na jeziku. Ne volim kod nje to što čačka nekad neke ljude i kolege. Evo konkretno ću reći, cecu i decu, pogotovo decu, nečiju i tako dalje, ali na kraju dana shvatiš da je to sve deo ove igrice koja se zove show biznis. Tako da, ono, a Dara Buamara je prosto osoba, kad je vidim i čujem, meni je dobro, meni je prosto dobro, jer je ona toliko pozitivna, toliko blentava, toliko puna života. Ništa joj, bar mi se čini, ne pada teško. Ona je i dan danas kao devojčica od 16-17 godina. Neka energija koja je konstantno... Ludačka energija i zaista nek tako i ostane, ljubim je. Da, ljubimo Daru. Ljubim i Karleušu. Da. Inače, ali... imamo istog menadžera, Jelena Karleuša i ja, tako da možda ćemo se nekad izdružiti. Dobro, a se čujete ovako, jeste okej? Ko? Ti i Jelena. Neki dan smo putovale zajedno. Dobro. Svi smo išli u Švajcarsku. Ne čujemo se, ali smo okej. Mm-hmm. I kako ti bilo na putu sa njom? Super. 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 San. Ajmo dalje. Ajde. Ajmo dalje. Sljedeći naslov kaže.
Zlostavljao me i terao da pijem dok pevam, jer inače zvučim kao bolna ispovest Čekićke o bivšem mužu. Napravio je pakao. Bože, oprosti, morala se nasmijem, se ti smeješ. A nije smešno. Ja ne mislim da sam ja ovo ovako izjavila, ko što sam već rekla, zlostavljati. Ne, moj bivši muž i ja smo jednostavno bili ipak dva različita sveta. Ja sam umetnička duša koja, moram malo lepše sesti da me mama ne grdi posle kako si se uvalila. Da, posle te zove. Da, a on je neko ko je fokusiran na posao i to je to. E sad, on je dok smo radili zajedno često znao da proba da nametne meni njegove neke vizije o tome kako treba da se radi, gdje se ja nisam složila, jer ja sam bila Andrejana Čekić i pre i posle njega, tako da ne dam nikome da meni govori kako ja treba da radim svoj posao, jer ti da znaš, ti bi bio Andrejana, a ne ja. Tako da, to je to. Ovdje si sve rekla. Da. Reci mi jednu stvar, koliko ste bili u braku? Dve i po godine. Da. I uvijek kada pročitam ovakav naslov i kada se ovo pomene, ne samo za tebe, za svaku ženu koja je tako nešto prošla kroz neki takav period, sve je crno, sve je ružno. Je li bilo tu u te dve i po godine i lepih stvari? Ma bilo je, naravno. Nego, dobro, kad se neko razvede i kad si pod okom javnosti i kad u tom trenutku svi traže neki intervju, izjavu, mislim, šta treba da kažem? Ili da ćutim skroz, ili da... Što ne možeš nikako? Ja to ne mogu. Ti sve možeš, ali da ćutiš ne možeš. Ne mogu. Znam. Ma neću. Mislim, mogu, ali neću. Šta sam htjela reći? I da, i onda naravno kad je to sve friško, mislim, šta da kažem? Šta? Volimo se, ali smo se razišli, šta? To je laž, bre. Dobro. Ko se razišao zato što se voli? Niko, naravno. To je to. A reci ti meni, Andrejana, je li te stvarno on tukao? Ili je tu bio neki šamar? Ne, nikad u životu. Ne, zato sam i malo pre rekla to, kad ja pročitam reč nasilje, meni je... Ja očekujem da je nasilje neko, tako da nikad... A šta je bilo tu? Neko gurkanje? Šta je konkretno bilo? Nije, nikad se mi nismo podžapali u tom smislu, ne, nikad. Nije ništa bilo, nego su novinari tako... A čekaj, odakle onda novinarima da je tebe muž zlostavljao i tukao? Ja zaista ne znam. Ja to nikad nigde nisam ni rekla, niti je to istina, tako da... E, to su neke stvari gdje ja kažem naši novinari, mislim, naši. Ako smo se svađali, ako je bilo nesuglasica, odmah je to zlostavljanje neko. To nije apsolutno istina. On je normalan čovjek, a ja sam, tako da zaista ja da mogu, ja bi to sve tamo izbrisala. A reci mi, jesi trpela nešto u toj nesu? Da, još sam nešto htjela reći. Kaži. Ja nikada nisam bila žrtva i ne želim biti. U nekom... Ja i ne zračim tako, ja sam žena ostvarena koja i ume da komunicira i koja kaže sve što joj je na duši, tako da apsolutno nisam žrtva koja bi uopšte mogla da me, kako ti kažem, da me dovede do neke situacije takve, neke tuče. Poznavajući tebe privatno, ja znam da ti imaš isto kod Dara jednu ludačku energiju koja je uvijek, i prosto se par puta tako neki ljudi pitaju kao, je li ona nekad tužna? Jesam. Kad? Pa znaš šta, svi mi koji smo malo tako frcavi smo, verovatno kad smo u svoja četiri zida i kad se sve ovo ugasi, nekad i tužni i jako tihi. Da. I ko sme da vidi tvoje suze? Pa, znaš šta, ako mi se plače, plakaću. Plakaćeš. Da, ne stidim se suza, ne stidim se ni svojih nekih raznih stanja, ako sam tužna ili depresivna. Svega je bilo, mislim, ovaj posao takav da... To je život. I to je život, ali... htjela sam reći, kroz ovaj posao toliko toga doživiš i brzo moraš prerađivati sve to što doživiš, da je negde i okej biti
nekad i depresivan i tužan i zaplakati i sve. Da, jasno. Ali danas sam happy. Danas si happy i ja sam happy i zaključujemo da ti nisi nikakve batine dobila od muža. Nikad ništa. U životu. Idemo dalje. Ajme. Hvala. Kolege su znale šta trpim. Andrijana Čekić javno progovorila o svemu što je radio bivši muž. Eto vidiš. Opet. Ovo opet asocira na to da on mene izlostavljao. Nije zaista. Šta su to kolege znale? Jesi trpela nešto? Pa svi mi trpimo nešto, ali ovo opet kažem asocira na ono prethodno. Tako da, mislim, moje kolege... Uglavnom, svi mi sve znamo šta se kod drugih dešava. Onaj ko se druži prosto i zna. I kad je do nekog stalo, kad si s nekim prijatelj, znaš da mu nije dobro i kad ti nije ispričao, prosto znaš osobu. Tako da, da, eto, to je to. Jednostavno, mnogi su znali da... Kad smo moj bivši muž i ja bili jedno vreme razdvojni, da smo razdvojeni. I nisu pričali o tome, hvala im, javno, jer ja isto nisam tad pričala o tome. Mm-hmm. Ja nisam nešto želela da se to i zna, jer smo se mi posle toga pomirali, tako, ali više ne, joj, ne mogu, ja moram da pričam stalno. jasno, razumem. A da. Sad mi se nameće sljedeće pitanje. Da, naprimer, je li istina da Aleksandar Mladenović pije? U stvari da ne pije. Da ne pije. Moj famozni klip. Tvoj famozni klip. E, je li istina da voli da cirka ona, stvarno? Aj, volimo svi. Jeste. Ma volimo svi. A što je rasknula ona sad? Ma ko nije popio u životu, nek ide kući. Pa mislim, svi smo mi, pogotovo kad se tako nađemo negde, kod nekih kolega gdje smo svi mi tu naši, naravno, bre, da se i ko ti je najdraži sa estrade? Da kažeš da ti je stvarno... Svi su mi dragi, sve i mani me toga, mani me toga, Čekić. Ko ti je ovako najdraži? Naprimjer, da kažeš ti, bre, znači, volim tu osobu i da sednem i da je slušam i da je čujem i da je pozovem, sve. Ima ih više. Aj, daj mi, koliko? Daj mi troje. Pa ima ih više od troje, mogu da te nabrojim. Ajde da ne počnem od kumova stalno, Peđa Medenica. Dobro. Peđa Medenica je jedan car, jedan kralj i jedno stvorenje koje treba da se samo množi ili klonira, kako bi ti rekla. Onda Aleksandra Mladenović, ja umirem sa njom od smeha. Znači, ko nju ne zna. Ona tako ima... Podsjeća me na mene, tako nešto lupi, a faca je ista. Da. Znaš, meni je to top. I tako, naravno, Kaća Grujić, Darko Lazić, to, mislim, ne bi bili kumovi da nije jasno. Tako. Ma ima ih još dosta. Ima ih dosta. Tamara Milutinović, Uroš Živković koji... Uroš je. Uroša obožavam. Uroš je. On baš raste u jednog velikog gospodina. Jeste, Uroš je predivan momak. Nenad Manojlović. Čekaj, nisam gotova. Čekaj, ostali bi do ujutru, stani. A čekaj se ovako, kad se već pomenula Darka Lazića, mm-hmm. Isto je fantastičan, mnogo duhovit lik. Pa da. Ono što ja znam. Jest. Reci mi šta je sad ovo, je li ovo istina? Koje? Jel se on, pa više ne znam da, ja. Da li se oženio? Ne znam, da li se razveo, da li se oženio, da li ima dete još jedno, da li kreće još jedno. I to se piše, jel? Ja ne mogu da pohvatam ja. Više, pa eto, to ti kažem. Iskreno da ti kažem, nismo se čuli jedno dve, tri nedelje. Za to vreme moguće da se oženio, ja mislim da jeste. Ja njega moram posle ove emisije hitno pozvati, jer ako jeste, da ja mu moram čestitati. Da, ja, evo, sram me bilo, ali prosto... I to ja sam neki dan tek vidjela, mm-hmm. negde neki naslov. U stvari sam vidjela onu foru, da li je tweet, kao Darko Lazić neće stati dok nas sve ne oženi. Je, pa bukvalno. A njemu, ako se oženio, njemu je to tek drugi brak. Šta je problem? Pa nisam ono oženio 10 puta. Pa ja to mislim, ali ono... Šta vam je ljudi? Ne. Pa ja. Da, drugi brak i koje dete po redu? Pa on ima dvoje dece, koliko ja znam. Dvoje dece, i koliko on zna. Ono što znamo. Ono što znamo, to je dvoje dece, da.
Jasno. Znači, fascinantno koliko ljudi vole, to jest novinari, o njemu da pišu. I o tebi, veruj mi. Pa, ali o njemu, on je vodeći kandidat. Ali dobro, on daj povod, ne ljuti se čak ni on. On se dosta puta šali na svoj račun, znaš? Da, tako i treba, to je zdravo. Jasno, dobro. Ajmo dalje. Ajde. Upali je u stan, napravili skandal. Andreana Čekić doživjela užas u estradnom ratu sa pola estrade. S kim ne pričaš sa estrade? Sa kim ne razgovaraš? Ne razgovaram sa Slađom Allegro. Zašto? Pa zato što... Jo Bože, znači reći ću ovo stvarno na televiziji. Zato što mi se mešalo u moje privatne stvari i mislim da joj nije mesto tu. Isto ko što ja ne bi mi na pamet palo da se da pomislim da se ja pitam nešto vezano za njen privatni život. I tu smo jednostavno prekinule kontakt i to mi je skroz okej. Želim joj stvarno svu sreću sveta. Ja smatram da je ona odlična pevačica i da je i dobar čovek, ali prosto preko nekih stvari ne mogu. A preko čega ne možeš? Nismo mi toliko bile bliske da bih joj dala za pravo, neću reći šta, nije ni važno, ali jednostavno to je. Ona nikad nije želela o tome da priča, za razliku od mene ona tako voli da ćuti. Izjavila je da sam ja nestala, kao iz njenog života. To baš i nije tačno. Ja nigde nisam nestala, prosto sam odlučila da ne dajem više dozvolu je možda pogrešna reč, ne dozvoljavam. Ne dozvoljavaš ljudima u stvari da se mešaju u tvoj privatan život. Tako je. Ako ja nekog pitam za savjet, dobro, to je nešto drugo. A reci mi sad ovako, kad kažeš mešala se u moj privatan život, u šta konkretno može Slađa Allegro da se umeša tebi u život? U šta može? Pa vidi, sad bi morala da ti ispričam situaciju koja je bila, ali prosto, mislim... Ti ne želiš? I ne želim jer mislim da je narod to ne želi. Iskreno. Ja iskreno baš mislim da želim. Ja želite da? Ja možda neka anketa? Može. Idemo na anketu. Da, želimo. Ne. Imali smo mi tad jednu, da kažem, jedno druženje gde je bila i moja kuma, i jedna i druga, neću imenovati, moj najbolji tadašnji prijatelj, tako da negde se malo to sve pomešalo i uvijek je bilo važno šta Andreana radi. Znaš, gde je Andreana, šta će da odluči. I to je jako naporno. Jasno. Malo sam ja tu pogrešila. Ne treba svima sve davati na tacni. Nikad. Ja se slažem. Ali, dobro, bilo je kako je bilo. Za mene nauk, za njih vjerovatno također. A će se pomirite? Pa, ja nemam ništa protiv. Nismo se ni sretale nešto. Jasno. S kim još ne pričaš? Ali i ne mora. A i ne mora? Mislim, to su ljudi bez kojih mogu da živim, a koje i dalje negde volim. Ja nju ne mrzim. Jasno. Nije ona meni ništa uradila toliko, ali prosto u tom trenutku mi je bilo svega preko glave i bolje što smo se razišli tako na neki način. Sa kim još ne pričaš sa estrade? Pričam sa svima. Sigurno? Ostalima, da. Stvarno? Da. Ili podsjetim, ako ti nešto znaš. Ne, ja pitam tebe. Sa svima? Sa svima, da. Jasno. Uf, dobro. Čak, izvini, ovo ne pričaš je možda i pogrešna reč. A kako da te pitam? Neću da kažem koga ne voliš, koga ne voliš. To je neko prećutno stanje. Kad bi se sreli, možda bi se i ispričali. Ti si kao ona, kao jedna moja drugarica. Hoću reći, nisam neko ko... Videla sam Slađu Allegro i pobegla. E, pa to. Ti si kao jedna moja drugarica koja ne priča sad sa nekim i vidi ga posle 3 godine. Gde si?
Šta ima novo? Pa da, kako su tvoje, jesi dobro? Znaš, ali dobro, i to je normalno. To je se život. Ja sam uvek za da se ljudima oprosti i ako sam ja nekome nešto skrivila, oprostite mi. I ti opraštaš. Stvarno, naravno. Koliko uzimaš ti da dođeš sad da otpevaš jednu svadbu? Koliko to vremenski traje? Koliko pevaš? Koliko dugo pevam? Koliko se dogovorimo? Koliko se dogovoriš? Da. Jel možda pevaš za 500 evra? Mogu. Stvarno, Adriana? Evo ti ruka. Ja pevam isto. Evo ti ruka. I kad je za 500 ili... Znaš ti koliko sam ja puta pevala džabe, što se kaže? I to je meni normalno. Nemaju svi ljudi novac da plate i ne bih mogla ni uzeti novac od nekih ljudi. Prosto. Svaka ti čast na tome. Zaista, svaka ti čast na tome. I ti si jedna od retkih pevačica koja tako razmišlja, tako radi. Iskreno, stvarno. Ne znam, ali to je stvarno tako. Ali nije kod svakih tako. Pa ne znam, mislim, pa dobro. Znaš šta, svi se nešto, tvoje kolege gađaju ciframa, spavaju na parama, posipaju se, uzimaju kante pa se posipaju parama. Znaš, mnogo tih tvojih kolega tako, ali... Ja pare držim u kanti i prosipam tamo, na druge, evo svima, ali bukvalno ja sam tako. Ja kad imam, svi imaju. Svaka čast. Da. Kolike I kad nemam, svi imaju, ja nemam. To. Da. Koliki je najveći bakšiš koji si dobra? Joj, pa ne znam. Znaš šta, prošlo ono vreme tih nekih bakšiša da ti kao pevač to sad uzmeš kao sam i ideš kući. Znaš da je Wendy uzela 20.000 evra na jednom vašaru? Dobro. To je dobar bakšiš. Ozbiljan bakšiš. Pa da, ali ona to podeli sa drugim. Ne, sama. E pa to nije u redu. Pa to nije u redu, ali možda takav dogovor ima. Ja bakšiš na ravne časti delim sa svojim muzičarima. Što je jako bitno i znam da to mnogi ne rade i to je jako ružno, zato što idi pevaj sam onda, idi pevaj a kapela. Ako smatraš da je to normalno i da to isto se i bubnjar i klavijaturista i gitarista trudio i to je jedna mašinerija, jedan mehanizam koji funkcioniše kao jedan motor i svi treba da imaju... da budu nagrađeni na isti način. Eto, to je neko moje mišljenje. Ako me pitaš koliki bakšiš, to uvek varira. Ja sam neko ko ne smatra da je bakšiš nešto ružno. Dobro. Pošto vidim da... Mislim, da li je to sad istina, nije verovatno da jeste, da mnogi odbijaju uzeti bakšiš. Zašto? Verovatno misle da je to neko poniženje. Evo ja ću sad da objasnim ljudima šta znači kad dobiješ bakšiš. Kad meni neko da 10, 50, 100 evra, nije bitno, koliko ima, koliko želi, to znači da je on uvažio moj rad, moje pevanje, da je njemu lepo i da želi i da me voli, tako je, da želi da me počasti. Jer ja kad dajem bakšiš isto tako, ja želim da, mislim, ovo je posao kao i svaki drugi gde ljudi treba da zarade. Ja kad bacim 500 evra na harmoniku, ja nisam to bacila da bi sad svi gledali koliko ja imam para. Ne, nego ja sam računala, aha, njih je pet u bendu, stavi stotku i svi su namireni na prvu rundu pa ćemo opet posle, znaš? I tako, to je nešto lepo. Ti si, evo sad, izvinite što te prekidam, ti si i skoro Zorani Mićanović. Jesam, da. Također, bab, dobar bakšiš. Skoro smo bile na jednom rođendanu i to bili smo gosti, i ona i ja. Nismo mi tu ni radili, tako da prvo sam pevala ja, pa je onda ona, pa sam se ja veselila jer smatram da ona to jako dobro radi i da će biti velika zvezda i nije mi teško i baš sam želela onako da je počast. I svaka ti čast na tome, ti si desila nekad da pevaš, da odeš i da se dogovoriš za cenu i sve i da te ne isplati neko? Verovo ili ne, to mi se desilo na prvoj svadbi u životu koju sam pevala. To je ono, pevala sam za džabe. Bukvalno, ali dobro, mislim,
glupo sam se dogovorila. Nisam se dogovorila kako treba, ali nema veze, meni je to bilo jedno sjajno iskustvo, ovaj, to je bila prva svadba gdje sam ikad ono zapjevala. A kao na kraju krajeva, kao taj narod je uživo s tebe. Uživo, ja sam uživala, verujem mi da. Ovaj, tad sećam se, pevala je Sanja Đorđević i mislim da je bio Asim Bajerić na toj svadbi i ono, kao prvi put ih vidim, ja tamo dolazim, imala sam 19-20 godina, ono, a i znam samo tipa 5-6 pesama, tako da nema veze, super. Ovaj, to je tako. Nek sam se malo družila i slušala njih, da. Ajmo dalje, ajmo. Andraja Čekić se vratila bivšem dečku. Pevačica priznala da je emotivno ispunjena. Aha. Kada žena odraste bez oca, u svim traži tu figuru. Mm-hmm. Da li je istina da ti u muškarcima tražiš mušku figuru? Pa zaštitnika, definitivno. Ali dobro, mislim da nisam jedina. Da svakoj ženi treba muškarac koji je zaštitnik, koji je stabilan, koji je muževan, koji je onako pravo muško. Je li imaš ti sad nekog koji je onako pravo muško? Ima. Uz tebe? Stvarno? Ovaj naslov je istinit. Dobro. Čekić, reci ti meni, ko je sad pravo muško kod tebe? Pa taj. On! Nisam otkrila ime i neću, a ne zato što sad pravim neku, da kažem, misteriju od toga, nego samo zato što, nažalost, mediji nisu prema meni bili ovaj uvek baš tako korektni. Nisu bili ni blagi prema tebi? Pa to, da. Apsolutno to je, nisu. To je najbolja reč, da. I ovaj, ne želim da se od nečeg što je lepo pravi ikad nešto ružno, tako da... A reci mi, je li on javna ličnost? Nije. Nije? Ne. A čime se bavi? Jesi me što da mi kažeš? Šta je bilo? Čime se bavi? Verovatno, radi u pekari, ne? Da. I tako ja kad ne radim, ja dođem kod njega u pekaru i mi mesimo hlebići. Da. Kako meša ovaj film? Znaš šta, nije važno čime se bavi, ali ovaj, je jako bitno da je ispunjen i uspešan u tome što radi. Bogu hvala. A u jer čemu... samo takav muškarac može da... Da te privuče. Pa i da opstane sa nekim ko što sam. Dobro. Ja. A reci mi, ovaj, pošto je ostvaren u tome što radi, šta je to što radi? Šta je to što radi? Pa ne mogu da ti kažem. Koliko ima godina? Između 40 i 50. Između 40 i 50? Da. Pa ja imam 38. A ti imaš 30, da, to smo rekli u najavi. Da. I izgledaš tako dobro. Joj, hvala za svoje ti. Godine. Hvala ti. Bajo, ti si... Zato što sam ja dete u duši, u stvari. Ja uopšte... Ja... nekako stiče mog duha, uopšte ne idem s vremenom. Ja sam negdje ostala tamo u 20-tim. Svi smo mi u dubini duše negdje deca. Da. I što bi rekli, nismo, mi nismo ljudi naši bolje. I ne želim da odrastem uopšte. Pa i nemoj. Da. A ovaj, i šta ćeš mi kaži? A ili imamo u stvari veze sa javnom scenom nešto? Ne mora da bude javna ličnost baš? Nema. Čekić? Da? Pa šta, ali ako ti kaže, a svi, evo, neki dan sam bila još kod jednog tvojeg kolege i isto tako, a kao, jel peva, pa ne peva, pa jel svira, pa ne mogu da ti kažem, pa jel ovo, pa neću da kažem, ako kažem, ovaj... Ali ima nekih dodira s javnom scenom. Pa ima mene. Ima ne? Tačno. Kako sam ovo istina. Sad, ovo je kako sad tako si mudra, zašlo. Znaš? Mudro iz mene. Aha. Dobro, koliko ste u vezi? Daš. Dve godine. Dve godine? Mm-hmm. Kakav vam je seks? Fantastičan. Fantastičan. Jesi zadovoljna s njim? Apsolutno sve? Da. To se vidi na tebi. Pa hvala ti. A šta nešto, šta je ovo? Može da se napravi jedna verzija za ovaj, da gledaju svi, a jedna kad bude gledala moja baba, da se ovo pitanje iseče. Ja moram da pozdravim obe bake. Dobro. I da kažem, bake, izvinite, ali vidite šta me pitaju. Kako se zovu bake? Dušanka i Milanka. Milanka i Dušanka, ljubimo vas, oprostite. Ja moram da pitam. Da. Eto. To su mu naredili. Eto. Da. Pa sad nisu, mislim, naredili. To narod hoće da čuje. A čekaj da ti kažem, ovaj, šta on voli najviše kod tebe?
Na tebi u stvari, šta voli najviše? Mislim da voli na meni ono što sam ja opuštena osoba, što sam ja osoba koja nije komplikovana uopšte. Ja pitam šta voli na tebi, a ona priča... Na meni? Da. Ne mogu sad da budem toliko duhovita opet zbog babe. Bipovaću ja. Neću ja znam sebe. Po otkud znam? Okay. Ne znam, pitaću ga pa ću drugi put. Okay. Hvala Bože Bogu. Gospode. Bože gospode, pa nama bubice fantastično rade. Ajmo na sve. Znam, znam da se čulo sve. Ajmo mi dalje, ajmo. Skandal. Aleksandra Mladenović i Andrijana Čekić vršile nuždu na javnom mjestu. Šta se vrtiš? Pa, piški mi se iskreno. Stvarno? Da. Mnogo? Mogu ovdje čas. Jel ne možeš izdržiš? Pa ćeš da napravimo pauzu? Pa ne mora, ali mislim, mogu ja i ovdje isto. Ajde, ja ću. Ajde. Jel možeš? Jao, divno, mogu. Jao. Kako je tebi? Super, da ti kažem, Andrijana, super. Evo me. Pa ja znam čekaj, meni treba još malo. Ja? Hoćeš maramicu, reku? Imam. Imaš? Da. Si gotov ti, jesi? Ja jesam. Dobro. I to je dokaz što mi brže pišemo od žene. Uf, sad si ko nova. Olakšanje, ludo radovanje. Piškila si prvi put. Pa šta da radim kad ne znam, 100 km nemaš pumpu, ideš kroz neke čoke tamo i dođe ti do ovde, znaš. Pa stani. Pa jeste, pa živ si čovek. Pa šta da radim, pa ko nije. Svi mi. Da. Svi mi, ja moje... Pa evo i Severina je pričala o tome, da se i njoj to desilo, svima nam se to desilo. A što to kod vas muškaraca kao normalno, a kod nas nije? Pa, mislim, ja stvarno imam slobodu govora na televiziji. Ali toliko ne mogu, teško. Jo Bože, gasite me, molim vas. Slušaj, ti kažem, ne znam što je to tako. Kao muškarac ono dođe, kao bam, čas posla, znaš. Kao nama nešto, mislim, lakše nam je realno. Ma što je to? Mislim, ne znam, ja... Kod nas je brže. Pa moguće. Kod vas se čuje jače. Čekaj, ti kažem. Idemo ti i ja zajedno posle emisije da vidimo ko je brži. Jo Bože. Šta je u ovoj vodi, ljudi moji? Kao, Pero, ideš posle s nama, kako budemo išli? Sad da pitam kamermane, jeste i vi nekad? Kako ne? Pa hvala Bogu. Naravno. A kako ti kažem, Čekaj, ti kažem. Misli da se drogiramo. Meni su to negde normalne stvari. Šta? Pa to je prirodna pojava. To je prirodna pojava. Ne, nego kod nas je sve ako usramota ovo. A znaš li što je kod vas teže? Vi imate ono podmajcu. Pa onda imate grilonke. Pa imate onda pantalone. Dobro. Ili možda preko toga imate i one čarape, mreža. Ma ja to ništa, nikakve čarape, samo ovaj trenjak. Čekaj, a imaš onda onaj... Ispod, na podmajici imaš onaj body. Da. Pa dok skineš valjda body, pa dok... Pa šta ćeš ti žen? A šta nama čas posla? Nama ono, fiju. Nama je ono bombica. Da. Čas posla. Pa dobro. Ali ja ne nosim sve te ovaj... To što si nabrajao. Čekaj, nosiš donji veš? Nosim donji veš i ovaj, kak se zove... Eto, u putovanju, u trenerku. Kod mene je gostovala Branka Black Rose i rekla je da ona ne voli ništa na sebi. Da ona gola kači veš, da ona ne voli donji veš, voli kad nema ništa. I to je u redu. Jesi išla nekad bez donjeg veša? Jesam. Kad? U takmičenju, kad je trebalo da se ne ocrtava donji veš. Donji veš, da. Jednom ili dva put, jesam. Je li ti bilo okej? Po meni jeste jer znam da niko ne zna. Samo ja znam. Pa šta me briga. Ajmo dalje. Ajmo. Ponovo sam. Andrijana Čekić raskinula veredbu sa Markom Miloševićem. Ja, tačno. Ali demantujemo jer ti nisi sama. Kako? Demantujemo jer ti nisi sama. Kako nisam sama? Pa sada nisi sama trenutno. Pa nisam. Pa nisi. Ali? Ali? Pa... Nisam s njim. Pa nisi s njim. Dobro. Ali nisi sama. Dobro.
rekao sama sam. Ljudi, ona pokušava me zbuni. Pa kažem, informacija je tačna. Ova informacija je tačna. Da. A šta je tebi ovde sad tačna? Ajde sad ti meni. Da sam raskinula veritbu i svaki ostali kontakt da. Sa bivšim. Ali iznad toga smo imali ponovo sama. Što demantujemo sada? A ja to nisam ni videla. Vidiš, pa to nije istina i onda ja to nisam ni videla. Samo sam videla raskinula verbu. Samo vidiš raskinula. Da. A da, dobro, to je stari. To sam htjela da kažem. Jeste stari, stari naslov. Naslov, da. Da li si bila povređena kao žena? Da li si mislila da je brak nešto što je za ceo život? Da je neko za ceo život? I koliko ti je bilo teško u tom trenutku kada raskineš veritbu? Uf, sad, jedan da. Kao odgovor je da. Znaš, pa, kao, brak je kao... Vidi, nisam ja mala da mislim da je brak nešto što treba ili treba da traje, naravno, ceo život, ali ne mora da znači. Ja sam neko ko smatra da ako je počelo da ne prija i počelo da bude gadno, beži. Ono, i ti i ja, bukvalno, mislim da, znaš, 2022. godina, sad će i 23. ne treba niko nikog da trpi, prosto... Kao ono, okay je skroz da se razvedeš. Ajde kao da se razvedemo pre nego što počnemo da se mrzimo. Bukvalno. Ili ono, ostali su zajedno zarad dece. Ljudi, nemojte, bolje se raziđite kvalitetno i budite u nekom normalnom odnosu i lepom kontaktu zarad te dece, nego da deca gledaju svađe ili jasno. Slušaju slažem se. Pogrdne reči. Toliko toga ima što je mene to užasava. Je li ti proradio majčinski instinkt? Jeste. Stvarno? Jeste. Pa kad ćeš? Pa ne znam. A? Kad se zakači. Pa šta čeka pekar više? Pa otko znaš. Pa šta pekar čeka? Je li pekar za stalno prijavljen? Ne zbunjuj me. Ne zbunjuj. Biće kad bude, stvarno ne žurim i ako sve govori, ono, imaš 38 godina, znaš, kad ćeš. Da. Ali ne žurim i nisam neko ko svoju sreću apsolutno vidi u tome da postane majka, ako me razumeš. Ja sam žena koja je ganjala karijeru, ja sam žena koja je želela sebe da ostvari i u tome sam i uspela. I sad, što se mene tiče, može sve ostalo da dođe, ne forsiram ništa. A radite na tome? Pa pitao si malo pre kako je fantastično radimo, tako da. Baba, Dušanka i Milanka. Ne sad ono da sad nešto mora, kažem. Da, da. Ne forsiram, ništa, stvarno ništa. Sila. A ti si žena koja ništa ne radi sila. Tako je. To apsolutno znam. Ajde dalje. Plastičari su te upristojili. Bila si strahota. Andreanu Čekić izređali kao nikad do sada, odmah reagovala. Ti jesi žena koja odmah reaguje. Pa, znaš šta, i dan danas kažu da sam strahota. opet ima komentara. Vidi je kao neka baba. Opet nosi periku, iako imam rep. To sam skoro negde pročitao. Ja u emisiji isto ovako sa repom. A komentar, kad će više skine tu periku? Tako da ljudima, majke, ljudima ne možeš ugoditi. I ne trudim se, što kažu, budala želi da se dopadne svakome, a pametan određenima. Tako da ja imam svoju publiku i ljude koji mene vole, koji shvataju sve što ja pružam, pričam. Jasno. Šta si radila na sebi od plastičnih operacija? Ne bole me više ti komentari. Da, pa dobro. Ti si... Radila sam nos i to je sve što sam radila. Nisam radila jagodice, nisam radila grudi, nisam radila bukvalno ništa osim nosa. To je estetska... Estetski zahvat. Tako je, a ako si radio usne, to nije estetski zahvat, to je samo injekcija. Jesi ti radila to? Pa jesam, naravno. Jesi. Mm-hmm. Ali to nije, mislim, to nije hiruški zahvat. Da. Aha, ali bi radila još nešto? Ili imaš jednu da nešto radiš? Ne bi ništa. Smršala bi malo. Što?
Ti si meni fantastična tako. Ja, hvala ti, ali volela bi da mogu da obučem ono što želim, a ne ono što moram. A to svi mi. Znaš, već je to kipi negde i... To je već ta borba. Ali dobro. Majd, ko te voli, voli. Pa, eto, to opet kažem. Sam opet mora se vratiti na pekara. Pa dođe s posla, pa donese burek, pa donese... znaš? Da sam pekar, koji da ću raditi? Te to važe na tebi? Da. Šta je to kod grudi? Aha. Da. Ovo, ovde piše, ne znaju oni šta mi znamo, ali okrenuto. To jest, ja kad gledam u ogledalu, onda stoji kako treba. Aha, kako? Šta piše? Ne znaju oni šta mi znamo. Aha, kom si posvetila to? Sebi. Sebi? Da. A što u množini? Pa... Rečeno je ljudima. Uh-huh. E, apropo ove priče, ne možeš svima ugoditi. I ne treba. Jasno. Prosto i ne mora svako da te razume i da zna šta ti znaš. Isto jasno. Tako ko što ja ne znam sve što neko drugi zna i uh-huh. Nije ni važno. A na ruci? Na ovoj ruci piše moj kum, moja krv, to je... Zajednička tetovaža, Darko Lazić i ja imamo isto, samo što kod njega ovako nekako. Dobro. Tu. Kod mene ovde, ne vidi se sve. Mm-hmm. Imamo ovde Virtuoz. Dobro. Ne vidi se Drox. Šta još imam? Da, imam ovde datum svog krštenja crkvenim slovima. Eto, to je sve za sad, koliko ja se sećam. Da. Češ nešto? Pa, ja bih volela, ali... Otko znam neke meni bitne datume, recimo, bivše i buduće, znaš, kad budem rodila dete ili... Mm-hmm. Da, tako nešto. Dobro, ajmo dalje. Idemo sljedeći naslov. Andrijana Čekić za aferu sa oženjenim optuživala bivšeg muža. Jel? Sramota me je sa kim sam živjela, bio je sa mnom zbog para. Ja ovaj naslov ne razumem. Šta ne razumeš? Da li si nekada bila sa oženjenim čovjekom? Jesam. Jesi. Da, to zašto? Znam, ali šta sam, koga sam ja tu okrivila? Ajde, sad ćemo redom. Zašto si bila sa oženjenim čovjekom? Dobro pitanje. Mm-hmm. Da. Neću da glumim uopšte neku sveticu, jer nisam. Mm-hmm. Taj čovjek je sam došao i rekao da više ne želi da bude sa tadašnjom partnerkom u braku. I ja sam bila tad još uvek papirološki udata i to je bio jedan skandal, a u stvari to se dešava toliko često. Svaki dan? Da. Mnoge žene su bile ljubavnice ili da kažem... s nekim zajedno dok je bio u procesu razvoda. Tako da ne krivim ja nikog zbog toga. Ja sam stala iza svoje odluke. Mm-hmm. I to je to. Kaže da si optužila bivšeg muža. Kako? Zašto? Zbog te afere. Sam bila soženja. Aha. Bravo novinari! Sramota me je sa kim sam živjela. Ne, to nije istina. Nije te sramota? Nije. A je li istina da je bio sa tobom zbog para? Ko? Pa tvoj bivši muž. Pa ne verujem. Ne. Znači ne veruješ, znači nisi ni ti 100% sigurno? Pa, ne, pa mislim, onda bi valjda, dalje bio, valjda bi i dalje bio sa mnom. A, pa ne bi, zato što Čekić ukapirala. Ja sam više od njega zarađivala i zarađujem, tako da. Dobro, definitivno, ali Čekić ukapirala? Pa dobro, jesam, ali imao je on svoj džep i ja svoj, tako da. Uh-huh. A u tom braku, ko je koga napustio? Ko je kome rekao na slovo D, doviđenja? Na kraju sam ja, a prvo je on mene. Da. Da. A da. Kako to on tebe pa ti njega? Pa tako što mislim da kad se dopisuješ sa drugim ženama, ti si već u glavi ostavio svoju suprugu. Šta ti radiš kada tebi muškarci šalju poruke? Ništa. Ja se ne dopisujem, aha. Ja generalno rijetko kad uopšte odgovorim na poruke, meni telefon služi za... A čak i privatno?
Da. Ja sam sve dok toga. Jedan kreten koji meni je mrsko i da pišem i da zovem. Znači, onda jedino... Onda mi stigne glasova poruka od 3 minuta i 40 sekundi. 15 dana kasnije, da, bukvalno, eto vidiš. Sve kažeš što ima. Živ si svedok. Nikada u životu se nisam dopisivala sa ljudima koje ne poznajem, pogotovo ne ono kao sviđaš mi se, aj se nađemo. U čemu se radi? A nepristojne ponude imaš? Ne. Nemaš? Nemam. Ti si jedina javna ličnost koja je rekla da to nema. Nema, majke. A reci mi, tebe je muž onda u braku prevario, ako sagledam to tako? Pa da li me prevario, to on zna, ali da se dopisivo jeste, to je izašlo i ovaj, u skandalu. Aha. Tako sam i saznala, u stvari me Ivan Vuković pozvao da dođem čas do redakcije da nešto vidim. I ja sam to videla. Došla i videla. I šta da ti kažem, onda smo bili jedno 6 mjeseci razdvojeni. To je ono što sam malo pre rekla, da nisam tad ni htjela da se to nešto zna. Znalo se, ali se nije znalo. Onda smo se pomirili, onda sam vidjela da to ne može i tako smo se na kraju razišli. Jesi povređena zbog toga? Pa bila sam, više nisam. Tačno. Da. Ajmo na sljedeći naslov i mislim da je posljednji za večeras i za tebe. Andrijani Čekić preminuo član porodice emotivnom porukom koja para srce. Oprostila se od njega. Pa možda deda kad je. Jeste, da, to... tvoj deka. Da. Pa da, ja sad ne mogu da verujem da do njega nema, iskreno. Jer ja kad pomislim na svoju porodicu, uvijek njega vidim kao neki stub, kao... ja sam u stvari možda najsličnija njemu. Karakter i to, ja? Da. On je stari gastarbajter bio. Živeo je u Minhenu, dočekao penziju tamo. Onda je kupio još jednu kuću u Bosni. Došao je da uživa u tome što je zaradio za sve te godine. Uvijek je bio onako pedantan i nekako svjetskog uma. Mm-hmm. Koliko ti je teško zašto on više nije, zašto nije među živima? Pa znaš kako, teško je uvijek kada nekoga nema, ali ja sam neko ko je naučio da čuva uspomene u sebi. Za mene on, kažem ti, nije umro, niti može da nestane, niti moja ljubav prema njemu može da nestane. Prosto, ja sam čak i malo vremena naravno provodila s njim zato što radim ovo što radim. On je, prvo kažem ti, živeo u Minhenu pa u Bosni. Mislim da mora da kinem, ali nešto. Ajde. Dobro. Slobodno. Tako da sam navikla da ga ne viđam. I možda to, kako god to sad zvučalo, je nekako olakšavajuća stvar. Sad kad ga stvarno nema, za mene on ipak tu. Eto. Jasno. To je otac... Mog oca. Tvog oca. Da. Jasno. Andrijana, a reci ti meni, kako reaguje tvoja porodica, na primjer, na skandale koji se piše o tebi? Da, više i ne reaguju. Stvarno? Stvarno imam... Jel moraš da kažeš ono, alo, mama, pa znaš da nije tako? Ne, ona zna i stvarno zna i kapira celu tu priču i taj show biznis i kako mediji funkcionišu. Svi ostali takođe. A imam i one koji uopšte ne čitaju, recimo moja braća. Oni su operisani od toga. Ne zanimljaju. Ne. I mi danas kad se sastanemo, oni gledaju mene kao, ti si stvarno kao neka zvezda, kao nešto, znaš. I zezaju me. I uopšte nemaju taj dojam o meni da sam ja javna ličnost. Ja sam njima i dalje ono... Sestra. Andi, da. Andi. Ono, kako te zovu? Andi. Andi. Mm. Ne, kao tako da se mi se zezamo na račun toga kao ja sam sad kao tu. Da, kao da, ti si da. Nešto, šta si ti? I meni je to top. Znaš, to mene stvarno onako opusti. Ja jesam u stvari jedna sestra i jedan normalan čovjek. I... Jel ume sestra da ono 200, 300, 500 evra da se nađe bratu?
Umem, ali davali su i oni meni i daju. I, a najviše volim bratančićima da tutnem i da ovi i ne znaju. Tetka. Ma da. Da. Zato mi vole. Mislim, ne samo zato, kod mene sve može. Ja hoću da mi ti budeš... Mi ko bajage krišom pušimo i znaš. Ovaj ima 4 godine i kao drži cigaru, zato što i ja držim cigaru. Naravno, on drži nezapaljenu, ali to je sve cool, ono sa mnom je kao... Ja hoću da i ti budeš meni tetka. Ajde, da imaš tetku iz Beča, ako svi. Andreja Čekić, pretres završen. Ja sam pitao sve što me zanimalo, kartice mogu da bacim, jer smo završili. Jeste, bila si baš iskrena. Uvek. Stvarno si bila iskrena, onako baš mi bilo lepo s tobom da se ispričam. Još mnogo toga, ja bi s tobom stvarno mogao da pričam danima. Ne satima, nego danima. I ja s tobom, i ti to znaš. Znam, ljubavi, hvala ti. I znaš da se uopšte ne osjećam kao da sam na TV-u. Znam, nije. Nego kao da smo ti i ja sad, ja došla kod tebe ili ti kod mene. I stvarno si žena sa nekom posebnom energijom. Šta se smiješ? Nešto se smiješ? Pa kao iz milja, znaš kao. To sam ja. Ja sam stvarno jedno dete, opet kažem. Jo, cirkus. Šta radiš posle? Idemo negde malo da iskafenišemo. To sam htio tebe da pitam. Jao. Uf, dobro. Jer kupaš u seksi sa šopovima? Nekad sam, jesam 2-3 puta. Šta? Nešto, veš. Čarapke. Čarapke? Da. Jel to vole pekari? Ne, ja volim, moram. Imaju dobre čarape, one mrežaste za nastup. Sad nemaš ništa. Sad nema, pa ne treba mi zato što... Da, sad imaš ove... Yves Saint Laurent, ove cipele. Srce. Još jedno da se vidi. Inače sam fanatik za cipele. Katastrofa. Mnogo ti hvala što si bila moj gost. Hvala tebi. Hvala ti i znaš da si uvijek dobrodošla na našoj televiziji. Hvala ti što si bila iskrena i nadam se da su gledalci zaista večeras čuli i opet još jednu Andreanu Čekić iskrenu. I molim te konačno da kažeš ljudima, kamera je, četvorka tvoja kamera, da kažeš ljudima da nisi Andrijana, nego Andreana. A-N-D-R-E-A-N-A. Čekić, ne Cekić, i to nekad brkam, znači kao Čekić, Andreana. Andreana, eto. I jedina sam s tim imenom ovdje, da. To je ono, bila sam i pre njega i posle njega. Andreana Čekić. Andreana Čekić. Jasno, potpuno. Želimo ti puno sreće i želimo ti da ti nova godina, nova, donese puno radosti i da ostaneš u stani tako kako jesi. I jedno malo Beče. Hvala ti puno. Jel može? Pa može, ako se to desi, to će biti nešto, tad ću tek da odlepim. Tačno. Dobro, to je to. Ljubim ja tebe i hvala ti, poštovani gledalci. Hvala i vama što ste bili večeras uz emisiju Pretres i čuli drugu stranu priče Andreane Čekić. Hvala Trokal Tepisima, hvala nameštaju Stilskom Beograd. Zahvaljujem se i Dunavskoj terasi, predivna vrhunska nacionalna hrana. Hvala Nemanji Kovačeviću što me odenuo ovako u ovom rock fazonu. Do sljedeće subote, šta da vam kažem, ne menjajte kanal, ostanite na najbolji Hype televiziji. Pozdrav iz studija 2 Hype televizije i što bi rekli na slovo D, doviđenja.